E, sada je ovde sa nama moja koleginica iz Stara, Tamara Drača, koja će nam reći šta je to što novo piše. Stara, dobro jutro, dobrodošla. Hvala, Srđane. Novi Star je danas u prodaji. Na naslovnoj strani su Ceca Ražnatović i Goga Sekulić. Naime, Ceca Ražnatović je odlučila da stavi tačku na prijateljstvo između dugogodišnje prijateljice Goge Sekulić, a Starom ekskluzivno donosi sve što se dešavalo u njihovom sukobu. Takođe, Goga, ono što je interesantno jeste da Goga želi pomirenje, ali Ceca kaže ne. U Staru možete pročitati i prvi intervju Pinkove zvezdice Marije Serdar, koja je rasplakala Jelenu Tomašević. Takođe, na naslovnoj strani je i Adil, koji je bio na svom nastupu u Skoplju, ali makedonska policija ga je maltretirala na aerodromu. Sve detalje šta se dešava na aerodromu možete pročitati u Novom Staru. Imamo i nekoliko ekskluzivnih paparaca. Tu je Katarina Živković, koja je završila sa muškarcem u muškom WC-u. Gde se sve to dešavalo možete pročitati u Novom Staru. Rat koji traje još od Farme jeste da Divna Karleuša ismeva Zoricu Marković. Šta se sve tu dešavalo, takođe možete pročitati u Novom Staru. Takođe, veliki intervju Dejana Matića, isto u Novom Staru. Hvala ti na predstavljanju svojih novina.